Možda ne mogu svi da ga kupe, možda se ne sviđa svima, možda negde na svetu ima i bržih i jačih, ali svaki M3 i M4 privlači toliko pažnje pravih ljubitelja automobila da ne mogu da dočekaju da čuju priču o njima. I mi smo vam tu priču ispričali još u februaru ove godine, čak dve nedelje pre bilo kog drugog evropskog medija. Nažalost, tada nismo znali mnogo o njima i dosta detalja smo nekako preskočili. Sada, posle stotina krugova ovde, posle desetina održanih BMW M-Power treninga koje sam održao s ovim automobilima na ovoj stazi, znamo mnogo više. I zato se vraćamo toj priči da mi ispričamo do najsitnijih detalja. M3 i M4 su mnogo više od ove diskutabilne maske koju nekako svi gledaju kao najvažniji detalj. Oni su mnogo više od prostog zbira, motor, menjač, točkovi. Ono što ovde ispod je prokleto spektakularno i to želimo danas da vam pokažemo. Jasno da su tehnološki ovo braća blizanci, ali postoje razlike već ovako na prvi pogled. Pogledajte M4 kako ima izdužen zadnji deo, elegantan kao vetar koji briše preko ravnice. Dok M3 ima ovaj pregib ovde, ove dodatke na blatobranima, on deluje više kao bulldog spreman da se bije. I slično je kada pogledate automobil od pozadi. Ovde su izdužene, elegantnija svetla, a ovde su malo snažnija i malo sabijenija. Ma šta da mislite o spoljašnjem dizajnu ova dva automobila, postoji nekoliko stvari kojima se zaista vredi diviti. Pre svega, ovde vidimo karbon keramičke kočnice. Postoji čelične, standardnije na običnom M3 i M4, ali ove su namenjene competition modelu, kakvi su ovi koje danas vozimo. One su od čeličnih lakše 14-15 kg sve ukupno, otporne na visoke temperature, mnogo bolje koče i što je najvažnije, ako ne idete svaki dan na stazu, mogu da traju praktično beskonačno. Pločice ne, ali diskovi svakako da. Šta je još od karbona? Krov je od karbona. Zašto je to bitno? Ako je ovde manje mase, ako ovde auto lakši, onda je težište sve zajedno niže, čak i odnosu na M340 i M440. Iako je nose M oznaku, sa ova dva automobila nemaju mnogo veze. To je toliko velika razlika da je prosto sramota porediti ih. I postoji još jedna bitna stvar od karbona kada otvorite vrata. Karbonska sedišta. Ovo su prva karbonska sedišta, praktično trkačka, u autoindustriji prva, koja imaju električno podešavanje i koje su zaista udobna čak i na dugim putovanjima. Naravno, ako poželite auto spremite za trke, BMW obezbedio i tu mogućnost. Evo ovde jedan otvor i ovde drugi otvor. Kad montirate zaštitni kavez, to mogu da prođu pojasevi na 4 tačke. Iako vam sve ovo zajedno kad pogledate, delo je više manje kao standardna trojka, potpuno ste u pravu i to nije baš za pohvalu, jer dizajn je apsolutno identičan. Svi dugmići, sve je tu tačno kako ste očekivali od obične serije 3, odnosno serije 4. Vole bi da to ipak malo drugačije. Ipak, kao i svakom BMW-u, i ovde sedi se potpuno savršeno. Sva podešavanja su vrlo izdašna, dakle možete se namestiti baš onako kako savjetuju i oni koji drže treninge bezbedne vožnje, ali i oni koji su ozbiljni sportski vozači. E sad, rekao sam da je sve isto kao u seriji 3, ali postoji nekoliko bitnih razlika. Daću prvo kontakt da možete da vidite o čemu se radi. Evo ga ovako. M1 i M2, dugmići na volanu, to su prečice kojima programirate kako čitav automobil radi. Dakle, vi ovde sami namestite šta želite da se desi kad stisnete jedno ili drugo dugme, kako da reaguju motor, menjač, oslanje, pa čak i kočnice. Ovo je prvi automobil u ovoj kategoriji gde možete, evo pogledajte ovde, da podesite odgovor kočnice, da li je komfort ili je sport. I o tome ćemo više govoriti kad budemo izašli na stazu. Kad smo već kod staze, postoji još jedno magično dugme, jako bitno. Evo ga ovde, M mod. Kada pritisnete jednom, auto prelazi iz putnog režima u sportski režim. Menjao se instrument, tabla, pogledajte ovde u sredini je pokazivač u kom se stepenu prenosa, ovo je brzina, ovo su dva obrtomera. I ono što se takođe menja, zašto M-Mod zapravo postoji, broj sistema koji brine o automobilu, dakle, adaptivni tempomat, praćenje linija, sve to polako se isključuje. Dakle, M1 i M2 programiraju mehaniku, a M-Mod određuje koliko bezbednosti sistema zapravo imate aktivnih na automobilu. Ako se zaista vozite po stazi, M-Mod zadržite malo duže, sad ćemo to da uradimo. Evo ga, i možete pređeti u takozvani track režim, evo ga, activate track, šta se sada desilo? Ugasio se centralni ekran, svi bezbednosni sistemi su isključeni i auto je spreman za vožnju po stazi. E sad, pre nego što izađemo na stazu, postoji još jedna stvar bitna koju želimo da vam pokažemo.
Rekli smo da ovo dva automobila nemaju mnogo veze sa M340 i M440 i postoji nekoliko razloga, ali jedan vrlo debeo razlog je upravo ovde. Redni šestocilindraš od 3000 kubika koji u Competition verziji razvija 510 konja. Postoji onaj obični od 480, onda nas ne zanima. Dakle, 510 konjski snaga, vrhunski. Ali nije to ono što je glavno. Ono što je zapravo najvažnije jeste ono što možete vidjeti, barem delimično, evo ovde. Napred je čak 9 dodatnih ukrućenja šasije, pozadi je 5, da bi auto mogao da bude čvršći, reaktivniji, da bi na stazi mogao mnogo brže da uđe u zaokret. Sad ne vidi se to dobro odavde, podićem auto na dizalicu pa da vam pokažem kako to izgleda. Pogledajte ovu ploču ovde koliko je masivna i ona se produžava skroz ovako daleko, maltene do pola automobila, čak sakrivena ovim plastikama. I ta ploča i ono ukrućenje gore koje ste vidjeli, neka unutar samog motora formira jedan čvrst ram, tako da prednji deo je krut i svaki pokret prednje osovine se jako brzo prenosi prema zadnjoj. I kada smo već ovde, još jedna bitna stvar, ovi bubrezi nisu ovako veliki bez razloga. Pogledajte iza, tu je sve hladnjak, od ozgo do dole, čak vidite i ovde hladnjak je ovde ispod. I pri čemu imate ovu gredu koja najzda deluje kao nešto što je potpuno nebitno. A zapravo, kada vazduh dolazi odavde, ta greda usmerava ga ovako dalje i tu ga kovitla i omogućava bolje hlađenje. Dakle, najzgled neprimetne stvari čine visoku tehnologiju ovog automobila. Čak imate i ovde ove usmirevače vazduha koji izvlače vazduh ispod automobila, stvaraju podpritisak i auto bolje leži pri visokim brzinama. Kad smo već kod ukrućenja, evo ga i pozadi, ovde jedna ploča i ovde postoje još dve koje se završavaju, evo tu i tu, tako da i zadnji deo krut, čvrst i auto reaguje vrlo precizno na staze, ali stići ćemo do same staze. Kad smo već ovde ispod, jasno je da su izduvne cevi masivne. 7,5 cm ovde prečnik, to su najveće izduvne cevi koje BMW napravio nekom M modelu do sada. A na njima, evo ovde imate s jedne strane jednu i s druge strane drugu, su kontrolne jedinice za klapne koje su ugrađene ovde i one su bilo kom procentu zatvaraju ili otvaraju da biste dobili drugačiji zvuk automobila, a zvuk je ovde prava muzika za uši. Ovde malo zasvira na uvce. Staza, planinski put, autoput, bilo koji put, M3, M4 se tu osjećaju kao kod kuće. BMW je još jednom uspeo da spoji ono što vozačima zaista treba u saobraćaju i ono što bi želeli da dobiju na stazi. I ako me pitate da opišem auto samo jednoj jedinoj reči, to je reč divlji, potpuno divlji. Traži vrlo mekanu i brzu ruku, ali odlučnu i preciznu, jer ako niste odlučni na upravljaču i ne znate tačno šta želite od automobila, pitanje je kako će to da se završi. Biće to jedna ozbiljno teška borba. Prva M3 kockica koja je važila za zahtevan automobil imala je 198 konja po toni mase, odnosno 5 kg po jednoj konjskoj snazi. Ovaj novi ima 295 konja po toni, odnosno samo 3,4 kg po jednoj konjskoj snazi. Dakle, divlji! Nema oklevanja kad stisnete gaz, sve je neobuzdano, a još nismo ni isključili elektroniku u potpunosti. Ipak, nije to nekontrolisano neobuzdano, već taman da se vrhunski zabavite. Deo razloga leži u M Sport diferencijalu koji se nalazi pozadi. Kontroliše ga elektromotor, pa je ultra brz u otvaranju i zatvaranju. Na ulazu u krivinu je otvoren i točkovi se slobodno vrte, nezavisno jedno od drugog, tako da auto lakše upada u zaokret. Kad dodate gaz, on se zatvara od 0 do 100% koliko treba, da bi sprečio da jedan točak liza u prazno, tako da oba guraju podjednako dobro na izlazu iz krivine. Ipak, jedna mana postoji. Ne toliko mana koliko velika promena. Nema više menjača sa dvostrukim kvačilom. Dakle, penzija. Sada je tu klasičan automatik sa 8 stepeni. Programiranje da radi kao M, odnosno ima 3 načina rada koje birate na samoj ručici menjača, tako da može da bude mekan ili da bude veoma grub i veoma brz. Ipak, kad opalite gas, nema više onog prepoznatljivog udarca u leđa, kao što je nekada bilo. Inače, kad govorimo o menjaču, ovde imate i dve velike papučice iza upravljača koje su, uzgred budi rečeno, izrađene takođe od karbona. Još jedna lepa sitnica jeste to što na instrument tabli, osim pritiska u gumama, možete da vidite i temperaturu pneumatika, što je vrlo redak slučaj u autoindustriji. Tako da uvek znate kada su vam pneumatici u najboljem stanju za vožnju po stazi.
naprosto ovaj automobil je mnogo sposobniji nego bilo koji M3 ili M4 do sada, ali nešto malo manje grub. Jednostavno, ta njegova divlja snaga je ipak upeglana da možete da uživate u njoj. Kad već govorimo o vožnji, postoji jedna stvar koju sam zaboravio da pomenem kod motora, a to je dodatna rashladna pumpa koju pogoni elektromotor i koja služi da se dodatno hlade turbine, da bi auto mogao da radi mnogo duže na visokom broju obrtaja, na visokim temperaturama, na stazi. Onda je BMW ugradio ovu dodatnu pumpu i tako omogućio da mnogo lepše i lakše uživate u brzim krugovima. Kad je već tako, da obrnemo još neki krug. Sve sam stavio u Sport ili Sport Plus, menjač je u ručnom režimu, elektronska kontrola stabilnosti isključena. Levom nogom držim pedalu kočnice do kraja i desnom dodajem gaz. I evo ga, launch control se sprema, ovde podesem broj obrtaja na kome startujem i puštam kočnicu i to je to. Opa, idemo! Evo ga, stotka za 3,9 sekundi, još malo pa smo na 200, evo ga, tu je. 200 za 11,7, a kad krenete da kočite, sa 200 se zaustavljate na 136 metara, a sa stotke na više manje 36. Ima automobila sa 510 konja koji su dosta brži, možda je razlika u trapu, možda su šire gume, možda da je drugi menjač, možda bi dobili neko bolje vreme, ali da li je to bitno ili bitnije zadovoljstvo u vožnji? E, sad ćemo to da proverimo. I da vidimo koliko je stvarno brz. Idemo! Pun gaz prema S-krivini. Sada smo već na 160, kočenje. Popuštam kočnicu, strpljivo sa gasom, strpljivo. Odavde se već dodaje gas, malo nervoza zadnje kraja. Pun gaz do ovde do udice. Ovde treba da bude rana rotacija pre krivine, već sam sad na gasu. I opet malo nervoza zadnje kraja. Ovde ide gaz, kroz. I kočenje, kasno se ubacujemo ovde za duplu desnu. Strpljenje na gasu, strpljenje. Kako otvaram volan, evo me ponovo. Pun gas. Idemo, ovde smo na preko 120, skoro 125. Rotacije i ovde pre krivine, odavde već na gasu. I to je to. Pun gas. Do velike krivine, do parabolike. I opa! Malo ovde se dublje uđe, da imamo mali ugao volana, to je sada. I strpljivo sam se auto ubaci i odavde otvaram i pun gas. Opet trunkica nervoze, to je to, idemo. I do šikane smo na 200 na sat. Kroz šikanu, opa, evo ga, i odavde gas. To je to. Moje vreme je otprilike minut 26. Najbrže što smo vozili s ovim autom je 1.25.9, ali može to još bolje. Još malo kad se ja navikne novu mašinu, a bit će prilike, ja mislim da ćemo stići na nisko 1.25 ili čak i brže od toga. To znači da je otprilike na nivou kao jedna Carrera, dakle kao Porsche, mada bi očekivalo njegovih 510 konjskih snaga da bude nešto brži. Pitanje je, naravno, širine guma, pitanje je podešavanja trapa, pitanje je što je motor napred, a ne pozadi. Dosta je tu razlika, ali ako vam je, recimo, Porsche jedan dobar auto za krug, dakle DTM auto, recimo, onda bi M3 bio jedan dobar VRC auto, dakle nešto što je zaista okretno i zaista brzo, onda kada želite da ga vozite malo po strance. Istini za volju, u krivini se rotira nešto sporije, zato što mu je međuoslovensko rastojanje 2 metra i 86 cm, skoro 2,86, tako da mu treba vremena i onda morate ranije da krenete pred krivinom da ga okrećete da bi se on zaista postavio dobro na izlazu. Jedna stvar koja mi se posebno sviđa jeste podešavanje kočnica u komfortnom, odnosno sportskom režimu, to sam već pomenuo. Sila kočenja je ista, dakle tu nema razlike, ali kad je u sportskom režimu, onda je porast sile kočenja, onaj zagriz kočnica je ipak nešto bolji nego u komfortnom. I onda imate mnogo stabilniji osjećaj na samom kočenju pred krivinu i možete mnogo bolje dozirate kočnicu, a to je jako važno zato što pred krivinu, ako ovde izgubite prednji kraj, ipak će vas odneti, ipak će te prednje gume trpeti. Na kraju krajeva, ako promašete putanju, prednja guma ovde časom strada, vrlo lako je i brzo pocepate.
A sad nešto što imaju samo M3 i M4, jedini automobili, i nije drift analyzer. On jeste bitan, evo da pogledate kako radi. Dakle, držimo ovde dugme za isključivanje kontrole stabilnosti malo duže. Onda me sistem pita da startujem drift analyzer, evo to ću da kažem OK. I ovde mogu da dobijem podatke koliki je ugao zanošenja karoserije, koliko je metara auto bio u driftu, koliko je to trebalo sekundi i kakva mi je ocena. Evo da vidimo kako to radi. Za ovakav drift pod uglom od 25 stepeni, dugačak 154 metra, dobio sam 4,5 zvezdice. Kažu da samo Bog može dobije 5 zvezdicu, tako da ostaje još malo da vežbam i još malo da učim. Međutim, drift analyzer nije ono što je važno. Mnogo važnija opcija koja se naziva M Traction Control. Od 0 do 10. O čemu se radi? Kod svih drugih automobila, kada isključite elektronsku kontrolu stabilnosti, auto može da se zanese, kad stisnete gaz, točkovi mogu da se vrte u prazno, da šlajfuju i to je to. BMW je primenio nešto mnogo interesantnije. Isključite kontrolu stabilnosti, auto može se zanese. Ali onda pomoću ove opcije M Traction Control vraćate koliko želite da vam radi kontrola proklizavanja, odnosno koliko gasa će vam trebati da se točkovi zavrte i da auto krene da se otima. Na nuli, praktično sa malo gasa, auto se već okreće. Na deseci, onda treba ozbiljan gas. Odnosno, kad vozite po suvom, driftujete po suvom, to je nula. Kad je mokro, kad hoćete brzi krug po stazi, stavite četvorku, peticu i onda će točkovi da se zavrte u prazno, ali će trebati malo grublji ovde pritisak na pedalo gasa da bi auto krenuo se otima. Na 10 treba ozbiljno stisnite gas da bi se auto prodao na prvoj krivini. Tako da ovo način da imate potpunu kontrolu u onoj meri u kojoj vi želite. I ovako možete bezbedno da se naučite driftu, ali možete da opstvorite mnogo brže krugove na stazi. Budući sam ja veliki ljubitelj drifta, idemo još malo da iscepamo neke gume. Zamislimo da imate dovoljno novca da kupite ovaj automobil i zamislimo da taj novac nije ograničen. Jel tako da bi ovde stavili sve što može da se stavi od opreme? Niste da ne preskočili. A ovde može da bude mnogo toga. I laserska svetla, i head-up display, automatsko otvaranje, zatvaranje prtljažnika, svi mogući bezbednosni sistemi. Praktično sve što ima jedna serija 5 ili čak serija 7 mogu da imaju M3 i M4. I tu dolazimo do pitanja čemu ovi automobili služe. A to veoma zavisi od kupca. Ako ćete koristiti auto na stazi, doplatit ćete za racetrack paket. Karbokeramične kočnice, karbonska sedišta, otključena maksimalna brzina 290 na sat i auto će tada biti težak otprilike 1650 kg. Ako želite brzu limuzinu, nećete trošiti novac na te trkačke stvari, nego ćete dodati svu moguću opremu i uživati u silnim stotinama konjskih snaga. Ali je tada auto težak uveliko preko 1700 kg i onda nije baš dobro došao u ovakvim krivinama na pisti. Dakle, samo od kupca zavisi da li ćete uživati u autu negde na putu, bilo kom putu, ili ćete uživati u ovakvim divnim linijama na stazi, u driftu, zapravo u onoj disciplini u kojoj su ovi modeli apsolutno perfektni. E sad, možda nisu praznik za oči, jer ukusima se ne raspravlja, ali ono što je nesumnjivo jeste da su ovo jedno od poslednjih pravih vozačkih mašina. Ekologija, ekonomija, elektrika, uništit će ovakve automobile, njih uskoro više neće biti. I oni koji imaju novca, vjerojatno da je pravo vreme da kupe neku ovakvu mašinu, jer ovo je jedan od poslednjih divljih automobila. Jedan od poslednjih automobila koji nije za neiskusne, koji zahtevaju ozbiljno veštog vozača. Istini za volju, ovdje ima pogon pozadi, a uskoro, za par meseci, stiže i X-Drive, dakle pogon na svim točkovima. Pa ćemo tada pričati još jednom o ovim automobilima.